Tu kad работиmo 4000 samo Makedonci, znači u stilu. Ja mislim da imamo 4000 samo Makedonci u stilu. Работиmo 4000 samo Makedonci, znači u stilu. Ja mislim da imamo 4000 samo Makedonci u stilu. Život je tako, vode, sabota, nedela, nema skoro. Uvek na rabota, makar da živajem u jedna kuća i ima... I nemojme da se vidime. Po nekoliko dena da ne se vidimo. Imaš pravo. Moram po dve nedelje čisto, nemojme da se vidimo sa čoveka, ako smo u jedna kuća. U jedna soba si, nemojš da budiš dve nedelje. Odi. To je prva smena, ti si vtora smena, toj dođa, ti si način. Podvenem da me da se vidim skoro. Samački život, sami kuvaj, sami peri se, sami... Pa nema tu kao... Samo legnivam... Od rabota ide i tenđarot da se pati. Familijata mene je stari od kraj. Esi mi od nemarijata, što mene će posediti, pa... Sviđa me će pravim.